Kroz svoje pesme poručuju ustani, kreni sada, neću da budem pas. Ti si u pravu, a masa greši. Već više od 30 godina sviraju u Srbiji i regionu. Reč je o bendu Džajli Bu, a njihov frontmen Nebojša Simeunović Sabljar je sa nama u studiju. Dobrodošli. Dobrodošli. Evo, publika koja vas prati već više od 3 decenije dobro zna koja je poruka vaših pesama. Ali da li bi mogli da imenujete tu poruku u jednoj reči? Bezuslovna sloboda. Šta to znači? To su dve reči. Dve reči, šta to znači? Pa nema uslova za slobodu, znači ne treba niko da vam određujete ono kao vaše mišljenje, vaš stav, slobodu na život, slobodu na mišljenje i slobodu na izražavanje, znači bezuslovna sloboda. Ima li toga u Srbiji? Pa nema, ali bić kad izađe naš novi album koji će tako se zove. Ove, ne znam, malo je ima. Znači, malo, nikad zapravo nije bilo u potpunosti. Ove, mi smo se uvijek trudili da ljudima ukažemo na neke stvari, na to nemanje slobode u svemu, u našim životima i 90-ih i kasnije. Međutim, eto, nismo se mnogo pomakli. Mislim da se nalazimo i dalje u nekoj priči koja nije završena, koja ono datira iz 90. godine. Dobro, evo vi sada imate stisnutu pesnicu kao logo. To je neki simbol bunta. Evo mi sada, ne znam, jeste li pratili, verovatno jeste proteste oko Niškog aerodroma. Ponovo je tu pesnica, simbol otpora. Pa da li je to zapravo ista borba i dalje? Pa ta pesnica, ona postoji, mislim, to jeste naš logo i bio je i simbol otpora nekada. I kao imaju i Rage Against the Machine koji kao su neki otpor u Americi, znači to je inače ono kao simbol borbe za pravdu, istinu i slobodu ljudi koje je sve manje, ne samo ovde kod nas, nego uopšte u svetu sve manje slobode. Znam šta se ovde događalo i mislim to je kao još jedna od svih tih priča koje postoje ovde od kako je, mislim, razbijena Jugoslavija, od kako se zapravo počelo sa rasprodajem svega ovde što kao vredi i funkcioniše. I to će se nastaviti. Mi smo delić jedne lepe države koja je uvedena u rat našom glupošću i posle toga rasprodata stranim kompanijama. Mislim da to može se sažme ta priča. I ta kao rasprodaja i dalje traje i trajeće. Dobro, vi ste se kroz te vaše angažovane pesme, muziku borili i tada. A kako je sada bunt u muzici u odnosu na 90. godine? Pa, mislim da je bunt isti, postoji, ono, ima ga, ali represija je već. Ja sam bio svojevremeno uhapšen ovde zbog jedne majice na kojoj se nalazila silueta koja je držala ruke, ovako sklopljene ruke, koja se nalazila na nišanu kao aluzija na kao logo i majice koje su imali Public Enemy svojevremeno. Šta se dogodilo tada? Pokrenuta optužnica protiv vas? Ja sam napravio pripremu za tu majicu. Smo hteli da napravimo majicu Džajli Bu sa takvom kao fotograf, mislim, slikom, printom. I okačili smo na kraju, nismo ni napravili tu majicu. To je bilo samo kao ideja da se to uradi. I prošlo je, na primjer, mjesec, dva, ja sam bio u studiju, žena me zove, kao dva inspektora su kao došli. Došli su mi u stani kao moraš da odeš na informativni razgovor u zgradu Siva, to je zapadno krilo gde je ta kao policija koja kontroliše medije, Facebook, internet i slično. I ako ne budeš otišao, onda ćeš biti priveden i dali su mi, ja imam tu kao njihov dopis, optužnicu ili šta god bilo, gde sam ja optužen za visokotehnološki kriminal i ugrožavanje bezbednosti premijera. I onda sam otišao, naravno, na taj razgovor i rekao sam im da
da sam, ono, kao da uzmu da kao, da dajem izjavu, da sam na toj, da je ta silueta zapravo moja, da sam to ja, mnogo volim da držim tako ruke, ovaj, na što su mi oni rekli kao, e, ali ta silueta ne, ovaj, neodoljivo podsjeća na našeg premijera, možda na vašeg, mog ste ubili, i tu je već bio tajac, i ovaj, ništa, rekao sam da se ograđujem bilo kakvog nasilja, da sam protiv nasilja, da hoću da dam izjavu ovaj, povodom toga, dao sam izjavu i tražio sam da mi to daju napismeno, naravno nisu smeli da mi daju ništa ono pečatirano ili slično, jer se radi zapravo o klasičnom zastrašivanju pred izbore. Ovaj, i ništa, na kraju sam još i rekao kao hvala vam što se brinete za moju bezbednost, pošto ovaj, sam bio optužen za ugrožavanje bezbednosti, a silueta je moja. I tu su već počeli da se smeju i ne znam šta, ali mislim ti jadni ljudi nemaju pojma, mislim moraju da rade ovaj, to što im se kaže, a generalno represija je veća, to ću da kažem, represija je mnogo veća, jer kao nosio sam ja razno razne majice sa raznim porukama i 90-ih, ali nikad nisam bio hapšen. Imali ste problema i u Užicu, tako 2016. pred jednu svirku? Imali smo, poslije toga kreće priča sa time što ja no, zapravo dolazim ono, revoltiran od svega toga i u dahu napišem pesmu Diktatore. Mi smo već bili završili album Sedma sila i ja im kažem, ljudi, ja sam onako odlepio od svega ovoga što mi se desilo ovih dana i kao napisao sam pesmu i hoću da odmah uđem u studio da je snimimo i da uradimo spot. I mi smo to bukvalno uradili u 3 dana i kada smo okačili na internet tu pesmu, to je bilo ono bukvalno po 50-100 hiljada na nekoliko sati ono gledanja. Ogromna gledanost, mislim oko 200 hiljada bilo u prvih nekoliko dana ovaj, pregleda i onda su tek krenuli zapravo pravi problemi jer ovaj, gdje god da smo ono, zakazivali koncerte, bilo je ono kao možete da svirate, ali da ne svirate onu pesmu. Koju pesmu znate vi, koju pesmu i dosta smo imali otkazanih nastupa. Prvi je bio već u Beogradu. Je li to bio samo po ovim gradskim ustanovama ili ovako na nekim to prijatim? Su bili uglavnom gradski kulturni centri gdje ovaj, se nađe uvijek neki pametnjaković koji pri vlasti kao provali tu pesmu. Neki ne provale, ne znaju, nisu upućeni, pa onda i prođi i odsviramo svirku. Ali u većini slučaja ono, se otkaže, mislim, oni su nam konkretno, Užice je bio jedan od takvih otkazanih koncerta, možda 10 ili 20. Mi smo dugo vremena to kao krili od javnosti, baš da ne bi digli toliko buku da sad svi znaju, pa ono da, ili bilo je, kažem, slučajeva da neko iz kulturnog centra nema pojma koje su naše pesme, pa prođe svirka. I ovaj, onda to je kao u Užicu došlo do toga da su nam ono, bukvalno par dana pred koncert ono, otkazali svirku. I ljudi su se sami organizovali u Užicu, skupili su se, obezbedili sve, veliku salu, bilo je masa ljudi, znači mnogo više što bi inače došlo na naš koncert. Ovaj, a oni su se ono, u svojim lažima znači, davili, objavili su da kao koncert nije ovaj, ni bio kao zakazan. Onda smo mi objavili kao event koji je formiran od njihov, mislim, formiran od strane kulturnog centra, tako da su se u svojim lažima udavili. Znači mi se da je u Beogradu bila jedna svirka otkazana? Da, u studentskom kulturnom centru je bila, to je prva otkazana svirka. Međutim, i tu smo pobedili na kraju priče i svirali smo u studentskom kulturnom centru prošle godine. Tako da, represija postoji veće, ali neće moći da bude ono ovaj duga, kratkog je dah, mislim da ljudi mnogo bolje kapiraju sada stvari i brže kapiraju stvari nego 90-ih. Evo što se tiče vašeg posljednjeg albuma Sedma sila. On je izašao 2016. godine. Da. Čime je inspirisan sam naziv? Pa Sedma sila, mediji. Eto. Mediji koji kontrolišu sve. Ovaj Sedma sila, a s druge strane simbolično na neki način i sedmi naš, zapravo sedmi naš studijski album i onda smo to nekako spojili u jedno i super je to prošlo, mogu reći da imali smo ono hit godine, pesmu Gasio sam mrak, imali smo album godine na 202, duplu krunu,
nikad bolje i nikad lepši, da kažem, poklon za 30 godina postojanja benda. Jel pesma Gasio sam mrak o ljubavi? Jeste, naravno. Evo, da. Pošto ste vi, često ste na medijima i radili ste u mediju, da, kakav je vaše neko viđenje medijske slike u Srbiji danas? I u odnosu na pre 30 godina kad ste počeli? Jako teško je stanje. Mislim da je sada, oni su se učili, mislim, to je ista ekipa, ljudi, to je isti sistem vrednosti, to je isti sklop priče, ali su se naučili na onom iz 90-ih i sad to ono kao mnogo bolje rade, mnogo jače i mnogo su rigorozni i veća je ta represija. I manje slobode u medijima, mnogo manje nego 90 godina. Znaš. Tako da, teško je stanje, ne znam, mislim, ovo je baš onako ozbiljno ludilo. A što se tiče građanskog aktivizma? Evo imamo sad ove niške proteste, imali smo prošle godine proteste protiv diktature. Pa, kakva je vaša ocena? Ima li tu neke energije? Pa znaš šta, problem je, kao i svemu, mislim, ja bih optužio za u stvari najveći problem internet. Internet je najveći problem. Zbog čega internet? Pa ja kad bi ukinuli internet, mislim, da bi se preporodili onako. Internet je uništio rock'n'roll. Znači, internet je uništio rock'n'roll u smislu da MP3 i sve to je uništilo diskografsku industriju. Znači, više niko ne kupuje ono diskove, ploče. Sve može da se svuče sa interneta što god ti treba. Internet je uništio bunt. Znači, ljudi svoj bunt izražavaju preko ono, lajkova i ne znam, preko Facebook stranica. I onda za ulicu ne ostane ništa. Mislim, ko će da izađe na ulicu? Kao, neće niko diktaturu skinuti na internetu. Ono. Diktatura mora da se skine na ulici. Nažalost je tako. Ja sam uvijek bio protiv nasilja, ali nažalost, kada imaš takve ljude, kao, teško mogu da se skinu nekim legalnim putem. Ja mislim da će se ovo baš onako gadno završiti. Mislim, znaš kako, ja sam u nekoj pesmi to rekao, kao, za pametnog je reč, a za glupog batina. I kad imaš one ljude koji imaju mozga i kao s njima možeš da razgovaraš i kao da ih ubediš da odu na miran način, a kada imaš budale onda je to jako teško. Evo, vi ste na posljednjem albumu snimili neke pesme iz 90-ih. Zbog čega? Je li to trebalo da bude neko podsjećanje? Pa, evo recimo pesmu Sećam se. Da, snimili smo je, da, snimili smo Sećam se, snimili smo još i na ovom albumu Sedma sila i na albumu Kuko leto smo snimili po 3-4 pesme stare i praktikujemo to da radimo i u buduće, jer na nekim tim prvim albumima našim nismo imali uslove kakve danas imamo. Znači, to je snimano jako brzo, bez neke produkcije, bez uslova snimanja. Samo da pomenem album, drugi naš album koji je snimljen 93. godine, u vreme kad su plate bile, ne znam, 5 evra, isto toliko je bio sat studio. I mi odsviramo jedan koncert za 2 sata studio. I onda kao sve to na brzaka snimano i onda smo želi da sad kao to neko, ako već voli tu pesmu, da ima kao dobar snimak te pesme. A s druge strane, Staljina smo, na primjer, uradili zato što uživo ga sviramo na kraju sa Kačišom, ruskom pesmom popularnom. I onda smo želeli da postoji takva verzija te pesme, jer ona kao originalna iz 90-ih se završava sa citatima iz Balkanskog špijuna Bati Stojkovića. Ja, sad radite na novom albumu, kada će on biti zaokružen? Pa radimo na novom albumu, radili smo nekih, gotovo je, na primjer, polovina albuma. Imamo sve pesme, znači imamo i više nego za jedan album, imamo možda i za dva albuma, mislim. Imamo ideje, imamo tekstove pesama, čak i gotovih pesama, ali negde smo, da kažem, na pola puta i nadam se da ćemo do leta da to finiširamo, da uđemo u studio. Je li bilo ponovo nekih događaja, nekih ad hoc koji su možda inspirisali neku pesmu kao što je ova Diktatore? Pa nije bilo tako nekih gadnih događaja, ali kao, ne znam, ovaj album ima puno poruka,
ali koje gledaju budućnost. Jel da su optimističnije? Jesu, da, i mislim, ja bih volio kad bi se desile te stvari koje su u tekstu ima na ovom albumu, ali ljudi će čuti, a ako se to desi, bit će svima dobro. Znači, vi relativno često svirate čak i u Nišu, pa kakav je vaš utisak, mislim, generalno što se tiče grada, publike i prostora u kojima ste svirali? Da li nešto možda nedostaje? Pa, meni je okej, onako, možda malo, možda neki veći prostor od feedbacka, ali da opet nije veliki kao Banije, znači neki, možda nedostaje neki srednji prostor, onako, srednje veličine od, ne znam, 300, 400, 500 ljudi, jer je kao ovaj feedback 150 do 200, mislim 200 ne može već da stane, i onda je problem, ovaj, kad se rasproda koncert kao prošle ove godine je rasproda, da vidim da će i verovatno i večeras biti rasprodato sve, i onda kao dođu ljudi koji ne mogu da uđu i moraš da ih vratiš. Ovaj. Znači tako, možda malo veći prostor, opet ne veliki, jer nemaš mnogo benda koje pune baš ogromne prostore. Neka srednja veličina kluba, to treba Niš. Publika je odlična, mi sviramo puno na jugu Srbije, gravitiramo dosta ka jugu. Ja provodim puno vremena na jugu, mislim, meni je žena iz Pirota, ja provedem, ne znam, u Pirotu, u Stari planini, ono, ne znam, mjesec, dva godišnje preko leta i dosta sviramo, i onda ti svi gradovi zapravo gravitiraju ka Nišu, i ljudi koji, da kažem, mlađi, na primjer, studenti studiraju u Nišu i nekako se svi sjati u Nišu. Oni dođu na Nišu. Ovaj, uvek, svi koncerti u Nišu su bili ono, jako dobro posvećeni. I taj prošli feedbacku i prethodnih godina smo radili nešto i dva dana, oba rasprodata i tako. Jasno. A pratite možda scenu u Nišu, muzičku, da li znate pa, neke od mladih bendova koji su se eto posljednjih godina pojavili? Pa, imali nekih nada? Pa pravo ti kažem, nisam pratio ništa novo. Neke starije bendove sam pratio, čak su neki snimali kod mene, snimali su neke demo snimke i tako, ali ovaj, nisam čuo nešto sad kao baš novo, ono. Uglavnom sam kontaktirao se i družio se u stvari sa starijom generacijom, sa Kostom, koga naravno, mislim, koga više nema. Ne znam, eto, šta ja kažem, novembar je bio ono, stvarno brand Niš. Jeste. Kako onda ocenjujete sad ovaj duh mladalački što se tiče muzike? Evo, muzika se komercijalizuje, da li je to možda odraz umiranja slobodnog duha i slobodnog ukusa? Pa, ima, ne bih rekao da je muzika ovaj, loša i da je kao, mislim, i komercijalno ne mora znači da je loše. Ovaj, s druge strane, puno ima bendova koji sviraju. Ja imam tonski studij kod mene, onako dosta bendova snima snimke i radim i spotove, bavim se videomontažom godinama. I onda kao javljam mi se da radim video spotove i tako to. Ovo, i vidim i čujem ono kao ne znam za neki bend mi se pojavio ono u studiju, kao vidim da su dobri, da su odlični. Znači scena postoji, međutim medijski jako malo ima rock and rolla medijski. No opet moram se vratim na istu priču da 90-ih je bilo više rock and rolla ovaj u medijima nego danas. Znači puštao se normalno muzički program na televizijama. Znači, bilo je ono kada možda vidiš neki muzički spot. Sada je to, pogotovo na ono, nacionalnim televizijama, potpuno nemoguće. Ono, jako, ili to je možda bačeno na treći kanal RTS-a. Ali jako je retko, zato što su reklame zapravo ovaj, se preplavile. Onda imaš političare koji su sad kao rock and roll zvezde, ono, kao svi su tu, ono, pevaju, igraju, luduju, ono. I ovaj, kao sad, znaš, ti iz 90-ih imao jednu zvezdu, ono, Sinjoglavog. A sada imaš, brate, 50 zvezda i svi bi da ono koje svoje parče medije na televiziji. Ovaj, e, to je problem i nema mesta za rock and roll. Ne za rock and roll, nego uopšte ono kao za muziku, ono kao jako malo ima. E i reklame, naravno, reklame. Šta onda da rade mladi ljudi, mislim, generalno ljudi koji bi da žive rock and roll pa, u ovoj zemlji? Imate neku poruku za njih? Pa klubovi, žive svirke, to je ono, tu je ono kao snaga. Ono. Što više koncerata, što više klubova u kojima se svira. Moja preporuka za ono kao mlađi ono, ljude koji žele da se bave rock and roll i slušaju rock and roll je to da se drže zajedno.
da odbace sujetu, da odbace to kao raščlanjivanje kao rock'n'rolla hiljadu nekih pravaca. Pa kao ja sad, ono, kao imaš punk rock, street punk, ovaj punk, old school punk, hardcore punk. Kao ima nas šaka jada, a mi tu šaku jada delimo na 50 nekih grupacija stilova. Pa ovi ne slušaju ove, ovi ove. Ovaj, to je problem najviše u velikim gradovima, u kao manjim mestima gdje nam sviramo, svi dođu. Ovaj, da se ljudi drže, znači, zajedno, kao i ako ne slušaš baš skroz taj fazon muzike, odeš, otpratiš neku drugu. Muzika je jako široka, ono, kao, i treba slušati sve pravce, jer u svakom pravcu muzike postoji nešto što je kvalitet, nebitno je ovaj, da li je to kao punk, da li je rock, da li je reggae, da li je metal, da li je, nemam pojma šta. Možda je to poruka, to zajedništvo i za ljude koji bi da trebalo da budu malo aktivniji što se tiče politike u ovoj zemlji. Što tiče politike u toj, pa mislim, to razjedinjivanje je tek ono tu najveći zapravo problem. Mislim, ti imaš ono kao gomilu opozicionih stranaka koje su ono mizerne i koje se međusobno jedne druge ono kao ovaj, gledaju da ovo kao mi imamo 6 glasa, ovaj, ne znam, 6%, ovo imaju 4%, ako im uzmemo jedan, mi ćemo imati 5, a oni isto 5. I tako, mislim, ono borba za mrvice kojim diktator baca. Ovaj, realno, mislim da jedino rešenje ovde kao, mislim, ja se ne bavim politikom, ali kao moj savjet njima je ono kao izaći iz skupštine, izaći iz institucija, ogoliti diktaturu. Diktatura postoji, treba je ogoliti do kraja. Nek bude do kraja diktatura. I onda će ljudi shvatiti i krenuti da se bore protiv nje. Ovo kao, mi sad kao pojavljamo se tamo, pa kao izlazimo na izbore, pa damo legalnost toj krađi. A krađa je svugdje. Znači, gdje god hoćeš ima, da ne pričamo o plaćanju, kupovini glasova, medijskoj blokadi gdje kao, ne znam, opozicija ima 1% kao, ne znam, medija. Onda, ako je već tako, ogolimo diktaturu do kraja i kao, nema, znači, nema izbora, nema ničega, vladajte sami u svojoj lepoj priči, eto. Dok ne dođe do promjene, naravno. Hvala puno na gostovanju našoj emisiji. Ja sam Vesna Milić, a vi ste gledali 15 minuta.